moje drage lepotice, dobrodošle u još jedan video. Danas sam za vas pripremila nešto specijalno. Danas je jako lijep i radostan dan. Imam nešto jako, jako radostno da vam pokažem. Neću da odugovlačim, znači ovako. Danas mi je stigao paketić. U stvari paketić. Pogledajte vi koliko je ovo. Kao i uvijek, znači, ispala sam totalni saker, pošto sam očekivala jednu paleticu koja mi je bila najavljena, ali stigao je ovoliki paket. Tako da, ovo, eto, što da kažem, to je na moju sreću, na moju radost. Naravno, ovo sam dobila od moje drage koleginice Sanje J. Obavezno, ako niste, pogledajte njen kanal, sve znači linkove ću ostavim dole u ovaj info bar dole, znači otvori ono i tamo klikni, sve će da vam piše. Otidite obavezno, sabujte se njen kanal, podržite, devojka je prelepa, toliko je nježna i dobra jedna duša, stvarno, pružila mi je divnu podršku mnogo puta kad mi je to značilo i bilo potrebno da čujem od nje, hvala je na tome. I sad ću s radošću, znači, da otvorim, a inače ona je meni ovo poklonila tačno na moj rođendan, znači ovo ću da je stiglo tačno na moj rođendan i ona je to sve bukvalno istempirala, to bude tako, i meni je toliko bilo ono, ne znam, baš mi je to bilo dirljivo, ta njena pažljivost, koliko ona to sve ono isplanirala i stvarno nemam reći, to je sve tako zapakovano i ja sam oduševljena i bilo mi je jako, znači pošto nisam odmah taj dan, htjela sam da otvorim naravno zajedno sa vama pred kamerama. I onda mi je bilo ono kao da se strpim, znači gorim. Ali eto, konačno sada, znači otvaramo zajedno ovaj paketić i jako, jako se radujem. Da vidim šta mi je to moja Sanja stavila. Ok, e sad, ona je meni rekla, imam moj mali tu ovdje, ona je meni rekla da ovo slobodno mogu da čarupam ovaj papir od gore. Jao, kako je dobro. Sanja, hvala ti puno, hvala ti od srca, stvarno, znači... Nemam reći za tebe, aha, evo vidimo ovdje da je to unutra upakovano u poseban papir. Čekaj. Ali kako je ona to sve isplanirala, znači da to bude tačno, znači da meni stigne tačno za moj rođendan i sve. I ja ne znam što kako sam se ja da sad izdržala, a da ne otvorim ovo sama. Ne znam, valjda već koliko, evo, mjeseci sam na YouTube-u sa vama ovdje, već sam razvijela neki ono... konjske živice što se tiče unboxinga. Čekaj, evo ga. Ta-da! Znači, ovo je papir, ovo bacamo. Jao, vidite kako je to, pazi. U ljubičasti papir, pa znači nisam skontala u momentu. Hvala ti puno, draga, kako je pažljiva. Vi znate svi da ja volim ljubičastu najviše na svijetu. Pa da. Predivno, totalno je to sve, evo ovako da vam pokažem, znači sve to uredno, znači... Wow, svaka čast. Ja, inače, baš sam pričala sa Selvijom prije neki dan. Ja, što se tiče pakovanja, katastrofa. Kao nogama, znači, to je moj stil. Ako vam nekad neko pošalje paket koji je totalno neuredan, znajte da je to od mene. Šalim se. Ajde da vidimo sad šta tu ima unutra. Zašlo je sve. Joj. Nadam se da će biti svetlo dobro, pošto je napolju oblačno. Jaa, što je slatko, čekaj. Neka kutija. Jaa, predivno je. Devojke, pogledajte ovo. Pogledajte kako je slatko. A, Sanja. Ovo je stvarno, znači, hvala ti Bože i hvala ti... Ne znam što da kažem, stvarno se osjećam privilegu, ono stvarno, devojke, beskreno privilegu, ono se osjećam, zaista sam ono zahvalna i ne znam, ono, ne znam što da kažem, predivno, predivno nešto, papir je prelep, kutija je znači također ljubičasta, prelepo izgleda, dole ima ovdje kao neke šarice, ima zelenu mašnicu i ljubičastu. Evo, ako izgleda nazad. Predivno. O! Moram malo pažljivije. Čekaj, ajde, sad ćemo da odrežemo ovo. Joj! Da li da otvorim, da li ne? Šta da radim? Ta-da! Ta-da! Ajme, ajja. Da!
Znači, uništit ćeš me. Ja, ne znam da li je ovo da pomerem uopšte. Pogledajte, devojke, kako to izgleda. Pogledajte kako je ona to pažila, znači i pismo i sve. Joj, Sanja, ubićeš me totalno sada. Jo, kako je lepo. Srećan rođendan, lepota, generacija, inspiracija moja. Želim ti samo sreću. Budi uvek zdrava, voljena, nasmena, dobra i lepa. Ljubim te i volim, Sanja. Joj, kako sam zakona, hvala ti puno. Ne znam, ja prosto nisam primala tako nešto u životu i ovo mi je stvarno, svaki put kad dobijem neki poklon od vas ili nešto... Čekaj, ima još jedno pismo. Joj, Bože. Lepo to, nadam se da ti se poklon koliko toliko dopada. Da li ti normalno uopšte? Da li mi se dopada? Toliko dopada, volao bih da je više, da je bolje, ali trenutno sam toliko mogla teško izabrati za nekog kao što si ti. Joj, srećica. A ovdje ima još. Dobro, ovo je intimno, ovo ću sama pročitati. Pa Sanja, znači, joj bože, čekaj sada. Skoro sam procurila ovdje. Joj, majko, ja, što je slatko, ja, vidi je. Ovo si, znači, pincetu mi je poslala ono što meni baš treba. Titan je pinceta, ja, preslatka je. Joj, čekaj, joj, moram malo popijem vode, stani. O, Bog te, nije lako biti youtuber, majke mi. Joj, znači, drhte mi ruke, majke mi. Okej. Idemo, znači prva stvar koju sam izvukla jeste ova Made for Girls, znači titanija pinceta. Preslatka je, znači ima kao neku štampu na sebi, ne, totalno je girly i preslatko i to je ono baš što mi treba. Imam jednu jedinu u moju matoru, gdje mi je sad, tu je negdje. Isto titanija, ali ona onako najobičnija. Nema ovako ništa lepo iscrtano i nije uopšte zakošeno ovo. Tako da jedva čekam ovo da isprimam. Hvala ti puno, Sanja. Kupila si baš ono što mi treba. Ok, ajde prvo ću ove ljubičasti. Jao. A sve je upakovala, znači pogledaj ti ovo. Ja stvarno, znači učim se od vas ono, kako to strpljivo sve pakujete. Ja sam... ovo miriše jako lepo. Ovo jako lepo miriše. Sad ćemo da vidimo. Šta je to? Jao, ovo je kao early Christmas. Nisam ovo nikad probala, nikad, znači nikada, predivno, jao, vanila, imala sam ovu, onaj kao bater za telo i predivanje, ali nisam ni jednu Le Petit Marcel probala ovu kuku, tako ovo je kuka, sam dobro, jest, jao, predivno, miriši li će osjeti, jao, predivno, divno, onako, totalno je, ono, vanila, podsjeća me na more, jao, predivno, a pošto vjerojatno ove godine neću nići na more, onda mogu da se kupam s ovom kupkicom i da zamišljam da sam na plaži. Hvala ti puno, draga, predivno je, jao, kako mi je, drago mi je sve srcu, veruj mi, znači. Ok, dalje, ovo je Floymer Super Shine Perfect Polish. Znači, da li ćeš mi verovati? Pazi sad ovo. Čekaj, slučaj, sada moram da ispričam. Idem sa Leci u DM pre... ne znam, no pola godine i kupila sam ta s njom, njoj sam kupila neke lakove, ove Floymer, one što imaju nakon onom velikom kolotu i sad mi tu biramo i ja gledam ovaj lak, znači da li da uzmem, da li ne, a pošto je bila ono kao zima, već kao imala sam one avunove, one ljubičaste, rekao ajde neću, šta sad kupujem još ljubičaste ono, ali totalno mi je zapalo to što je bilo sa šljokicama i skoro sam ono kao ostale mi oči u toj korpi. I sad to dobijem od tebe, znači totalno ono, connection, hvala ti puno, draga, s radošću ću da ga isprobam. Golden Rose, šta je ovo, lipstick, oh my god, evo ovako izgleda, ima predivnu ovu sjajnu kuticu, ovo isto nisam do sad probala ni jednom. Kakvi su ovo njihovi sivi, ovo nisam vidjela, 2000 Golden Rose, čekaj da vidim samo koja je. Jer piše ovdje, ne piše, vjerojatno piše na 104 je boja. A jao,
Predivna, predivna, već vidim. Onako kao ona neka Kylie Jenner fazon. Nadam se da možete da vidite. Predivna je, predivna, jako mi se sviđa. Ja, mogu reći da stvarno ove Golden Rose ruže su fantastični, baš mi se sviđaju. Ove, naručila sam pre neki dan sebi, neke treba da mi stignu, ali nisam ovaj. Baš mi je drago da si mi ovo, baš volim, znači kad probam nove stvari. Hvala ti puno. Ok, idemo sljedeći paketić. Izgleda ovako, ovo je neki mali. Flaper isto se raduje s mamom. Šta je ovo? Max Factor Lipfinity, oh my god! Pa ti si luda, znači, devojke. Ni ovo nisam probala nikad. Max Factor Glossfinity, čekaj da imam ovo. 110 Red Passion, oh my god. Nemam uopšte puno ovih crvenih boja, da znaš. Totalno si mi pogodila, jao, čekaj da vidim. A šta je ovo? Lip Color 24 Hours. Čekaj, šta, čekaj, sad trebamo. Šta je ovo? Ovo nisam nikad, znači nijem pojma šta je ovo. Čekaj. Aha, prvi korak boja za usne, drugi korak hidratantni sjaj. Aha, kapiram. Vidiš, nemam pojma. Znači, ovo je korak 2, ovo je znači hidratantni sjaj, a ovo drugo je baš boja. Čekaj, sad ćemo da vidimo. Uuuu, je pigment ono. Uuuu, fenomenalno je. Fenomenalno. Ovo je prava, ona crvena, baš ono red. Onaj vampire red. Jako se radujem ovo da probam, znači nikada ovo nisam, nemam pojma. Znači, čula sam za ono njihov Telefinity, ali ovaj, nisam nikad probala. Znači, brutalno je. Brutalno je pigment ono. Kao oni NYX-ovi, onaj... Butter Lip Gloss, kao najljubičasti što imam, e, bukvalno tolika je ove pigmentacije. Ok, idemo dalje. Jao, šta je ovo? Čekaj. We go harder, we go home, we go do this all night long, we get to keep you warm, na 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 na. L'Oreal Super Liner Gel Intense. Ovo sam isto htjela sebi da kupim. Mesecima razmišljam ovo sebi da kupim. Majka mi moja, znači i nikako. Jao, pa znači sad će biti lajneri Sanja. E, Sanja znači kraljice. Pa ne znam šta da kažem. Šta da kažem ja sad malo. Pogledajte, devojke. Pogledajte kako je slatko. Jao, aha, dobiš i četkicu. E, to nisam kontala. Mhm, okej, čekaj. Ovdje ima, aha, evo ga. Jao što je sladak u ovoj bočici. Evo, ovako izgleda. Preslatko je, preslatko je. A inače Sanja obožava da stavlja smokey eye i crveni ruž i to radi jako, jako dobro. Jao. Čekaj, kako ja sad to ušteda? Nadam se da će This is black. Odlično, jedva čekam ovo da isprobam. Znači, stvarno, baš sam gledala na jednom sajtu ovo da poručim. Bila je, imaju, ne znam, nekoliko tih njihovih, ima neka i brown i šta ja znam. I baš sam ovaj crni gledala, znači... Čitaš mi misli, Sanja, čitaš mi misli, šta da kažem, ali ja ne znam, znači svaki put kad dobijem poklon bukvalno, znači budu sve stvari koje sam htjela ili namjeravala da kupim i ove, i nikako, i dobijem ih, znači fenomenalno nešto, ok? E sad, mislim da je ovo ono što sumnjam da jeste. Znači, ovo je u stvari ona meni najavila da ću dobiti i dobila sam sve ovo. Znači, klasična navlakuša, znači ono, a ja sam totalno naivna, ali dobro. Još ona mene kad je pitala, kaže, Mila, reci mi koja ti je adresa, ja bi ti poslala nešto, ovo ono. Ja njoj još kažem, rekao, dobro, rekao, evo ti je adresa, rekao, ali nemoj sad neke ideje da imaš, mi šalješ tu, bum, znaš šta. Ali ne vredi, ne može to. Ipak smo mi ženske, to je prosto radost. Jao! Čekaj, sa vama ću da je otvorim. Evo. Znači, ovo je Revolution Makeup London Redemption Palette Acid Brights. Devojke. Devojke. Ovo mislim da će biti poređenja sa Sleek paletom. Biće ovdje opasnih recenzija. Fenomenalno je. Prelepo izgleda. Prelepo. Znači, ova mi se najviše sviđa. Ova neon. Možete da vidite, predivna,
predivne paletice. Sanja, hvala ti puno. Ne znam kako si došla do ovoga i kako si uspjela, ali svaka čast i hvala ti puno, puno. Jako se radujem ovo da probam, znači boje su prevesele, fenomenalne. Oh my god, ima još nešto ovdje iza, da vidimo šta je. Oh, Oriflame, jutro sam gledala, znači, Zokin video gdje ona nešto šta ispominje taj Oriflame. I evo sad ga dobro. Znači šta je ovo? Šta se dešava ovdje? Hvala ti puno, znači. Predivno. A totalno nisam ovaj, imam ove što mi je Sunčica poklonila. Ovaj Evelyn. I super mi je onako kad ga pokosim, odličan mi je. Ali ove nisam nikad, ovaj oblik ovako nikad nisam. Znači ovo je sve premijera, sve. A ljubit ću se. To je to, ostala je još jedna kutica. Koju moram ovako prvo da vam pokažem kako izgleda, pošto je preslatka. Preslatka, znači sa mašnicom. Sweetheart. Preslatko je preslatko. Da vidimo šta je sad tu smislila. Jao, sredića. Aha, ima selfie. Čekaj. Aj. Ovo je kao neki hidden treasure, neko skriveno blago. Jao, kako se lude. A inače, kutija je predivna, znači prelepa. Prelepa je kutija. Jao, vidi ovo. Znači, gomila lako. Golden Rose Color Expert u boji 21. Predivna. Ovo će mi se super slagati sa onim njihovim ružem 128. Predivna, predivna bojica. Dalje. Golden Rose, ovo je boja 40, predivna ljubičasta. Joj, majko, malo, koliko si ti toga natrpala ovdje? Pa ja ću da poludim. Čekaj, ovo je 19, znači roza. Pogledaj ovo, preslatko je, prelepo, prelepo. Čekaj, to moram ovdje da stavim pored. Idem dalje, u, ove su neke tamnije. Čekaj, u, ja, ova mi se baš sviđa. Ova je neka... Bravo sa zlatnim šljokicama, ovo je broj 32. Predivno je, predivno. Jao, što je sladak, ovo je plavi. Ovo je broj 47, jao, ovo je pravi za leto, znači savršen, savršen. Joj, i ljubičasti, jao, znači, ovo mi se najviše, ali je dobar, ali je dobar, brutalan je. Ovo mi se najviše sviđa, ovo je 37 broj. Predivno, predivno. Drage moje, nadam se da ste uživali sa mnom. Ovo je bilo fenomenalno. Ja sam zahvalna odavde, do neba, preko neba, kroz univerzum i za univerzuma i dalje, do beskraja. Sanja, hvala ti od srca. Obavezno, devojke, pogledajte njen kanal, čekirajte njen kanal, sabujte se na njen kanal. Devojka je super, super, super fajn. Obožavam da je gledam, obožavam njene vide, obožavam njenu energiju. Hvala ti Sanja od srca, stvarno, znači, ne znam, tu mi pišeš, ma mislim, da li si ti uopšte, da li mi se si, pa si ti čovječa, normalno, znači, predivno, znači, ovo sve, a pazi ovo, znači, ovo je sve od šljokica, ovo gore, znači, ne znam šta da kažem. Hvala ti puno, draga, hvala ti puno od srca. Nadam se, devojke, da ste uživali sa mnom. Ja sam ovog htjela da otvorim još taj isti moment kad sam došla s ovim paketom. Ali htjela sam da sačekam da to uradim zajedno sa vama, pošto znam da obožavate takve videe i znam da volite takve stvari. Hvala vam puno svima, hvala divnim komentarima na čestitkama mojim rođendanskim, znači ono... Beyond. Ljubav s puno vina i vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Hvala ti, Sanja, još jednom.